Danas govorimo o novinarstvu iz drugog ugla, o onom pravom novinarstvu koje je nekada postojalo. Ako ste mislili, poštovani gledaoci, da pravi novinar se ovom profesijom bavi da bi zaradio novac, onda se grdno varate. Postoje novinari kojima je ova profesija način života i koji se njome godinama bave, sa njom žive 24 sata dnevno. Nije im važno u kojoj su redakciji, na kom mestu, uvek su novinari. Retki su takvi, ali ja sam uspela da jednog takvog uhvatim, Sašu Dimitrijevića, koji je promenio 100 redakcija i 55 godina se bavi novinarstvom. A ja sam sada prosto osetila da si ti ovih dana u Nišu. Ne znam kako, ali sam osetila da si došao iz Norveške i da si tu negde oko mene i pored mene. Zašto si sada u Nišu? Ja sam u Nišu i kad nisam u Nišu. Ovo se nešto dešava. I makoliko daleko bio, ne od Niša, nego od moje prve i od moje druge ulice. Moja prva ulica je bila Dušanova, a danas je to Mokranjčeva, ali na vrhu. Nema smisla reći, ali neka bude da mi se omlako, ona je iznad crkve Svetog Nikole, ali samo po nadmorskoj visini. Ja sam ovde na Čarobnom bregu, Svetinikolskom bregu, koji nam je kad smo bili klinci, služio za sankanje. A onda kada smo malo podrasli, onda tu je Deliski vis, odmukom Šilukom na koji imam pogled, tu smo dolazili na skijanje, naravno sa padanjem. Mi nismo Slovenci. Ja sam u najavi rekla da je nekim ljudima, tebi konkretno, novinarstvo način života. 55 godina nije malo, 100 promenjenih redakcija. Za koga sada radiš? Pa dobro, ja sam u jednoj redakciji bio ukotvljen celog radnog veka formalno. Ja sam kao radio Nišlija, počeo 1960. Istrajao do i preko posljednjeg penzionerskog dana. Onda sam formalno otišao, opet se naglasim, u formalnu penziju. Zašto nisi otišao u stvarnu penziju? Pa zato što je onda to znači otići, ne daj Bože je. Daleko bilo? Daleko bilo, to bi značilo za neko ko je novinario celog života. Ali, obrati pažnju, nikad neću reći radio kao novinar. Meni novinarstvo nije bilo posao. Ti si rekla, način života dozvoli, ne izigravam urednika. Ja ću reći, smisao života. Pa ne izigravaš urednika, ali kao moj urednik koji me je učio o ovom poslu, možeš to da budeš i rekla bih da mogu, pa samo tebi da dozvolim da to budeš. Jer sada ću se ja malo uključiti u ovu priču, sećaš se Radio Niša, spomenuo si Radio Niš kada si tamo bio, ja sam imala običaj tada da kažem, kad porastem bit ću Saša Dimitrijević. Bez obzira na taj široki osmeh, implicira to što si rekla, i, ali moram reći, intelektualni cinizam. I, pa zato što ta figura Saša Dimitrijević pisuviše je prejaka kao figura. Saša Dimitrijević pre svega nije htio da bude urednik, iako je bio, nije htio da bude glavni urednik, iako je bio. S tim što onda kada sam to prihvatio, više nema izgovaranja. Ne, ja to nisam hteo. Nego, eto, tako stice okolnosti. Jednostavno postoji nešto jači od urednika i od glavnog urednika. A šta je to? Novinar. I ne znam šta će mi pisati. Ne, već mi piše. Eno na ovom groblju, pod svih mojih pokojnih, jer niko mi više nije živ, piše moje ime, naravno uklesano, piše u mermeru, Saša Dimitrijević, novinar. U trenutku si mi zamerio što sam rekla onako pompezno Saša Dimitrijević, pa ja sam to namerno rekla jer 100 redakcija u kojima si ne znam šta sve bio, ali novinar zasigurno jesi, su od tebe napravile instituciju, zato je to Saša Dimitrijević, zato to nije novinar ovoga lista, onoga lista, ovog radija, ove televizije, i Saša Dimitrijević se ne identifikuje po mediju, već se mediji identifikuje po Saši Dimitrijeviću. Ja sam to tako shvatila i tako primetila.
Pa neka ostane to vizit karta u građanskom smislu. Čovjek mora da ima ime i prezime. Jer ako nije pre svega to, ne može biti ne samo novinar. Pa ne može biti ni lekar, da idemo dalje. Ni primarius. Ne može biti ni inženjer. Da idemo najdalje, ni predsjednik Republike. Rekao si malo čas da si ti radio Nišlija. To praktično znači radio Nišlije dom. Tu je Saša Dimitrijević počeo. Gde je Saša Dimitrijević sada? Gde živi sada? Hoću reći u kojoj redakciji. Formalno, živim formalno. Nimalo formalno, punim životom živim u Goroškoj. Živim u Oslo. U delu Osla koji se zove Nordstrand, tu na domak Fjorda Oslo. Svakodarno sam u Međunarodnom pres centru. Svoj pult tamo. Imam svoje kolege i otuda radim ja za iz neke redakcije koje sam ranije, za koje sam ranije radio. Podrazumio se Radio Beograd. Ali od tih tolikih redakcija je problem u tome što naše redakcije nemaju para. To je, ne radi se o tome da čovjek ne zna koliko zaradi i da se obogati. Jednostavno mora prosto da se reprodukuje, što bi rekao Marksija. To se zove prosta reprodukcija. Moja se poresti barosmina bureka, popiti u redu čaša jogurta, a radi inspiracija, što ne i čašica akevita, kao što to radi u ovom trenutku Boško, snimatelj vaše televizije. Jednostavno vidim da je bez problema završio posao jer je nazdravio sebi i svom poslu. Ja sam ponudio, pitao sam kao domaću, pa dobro, šta bi? A i on se opredelio za Dunju. A to je Dunja koju ja inače ne, lično ne proizvodim, ne kupujem, ali dobijam. Dakle, koja beše redakcija? Pa od ovih aktuelnih, to su Frankfurtske vesti, naše najtiražnije novine u ovom belom svetu. Imaju tri izdanja Evropskog Frankfurtu, imaju za Australiju i Novi Zeland u Sidneju i za Ameriku i Kanadu u New Yorku. Ispod vesti piše da su nezavisne novine. A što se smiješ? Pa zato što mislim da ne postoje nezavisne novine. Ali ti misliš da postoje? Pa zavisi od čovjeka opet. Ne mislim od glavnog urednika. I zavisi isto toliko od okolnosti. Šta ćemo sa kolegama koji su... Kako, ko dođe na vlast... Tako utrčavali, ne bili opstali kao... Sreća tvoja što si u Norveškoj. Pa jeste, nisam član jedne partije. Nisam bio, nisam sada, niti ću kada biti s tim što imam poštovanje. To je jednostavno, partija su demokratska pojava. Ne mora da znači svuda. Mi ovdje imamo jedan uporno, istrajno, neprosvećeni partijski sistem. I tu je problem. E, ta prosvećenost ili neprosvećenost partijskog sistema, ali zavisi od čovjeka. Tako ja, neću reći on. Nisam prosvećen, ne znam kako može biti ono što ja napišem da bude prosvećeno. Kaži mi, od svih svetskih, belosvetskih, državnih, svakojakih tema, ovako vezano za Niš i vezano za ovaj kraj, što ti prvo pada na pamet da si jako, jako dobro uradio i bio zadovoljan sobom? Prvo mi pada na pamet ono što nisam odradio. I taj, ja napisao sebi, utuvio, mislim, napisao, nisam sebi morao pišati gdje s nama. Ali, neko je bude dozvoljeno, figurativno izražavajući se, da mi je to moralo reći pre nego sam pomislio da budem novinar. Dve emisije nisam ostvario. One će reći naslov kad pomenem, naslove, radi se o dvema emisijama kad sam bio glavni urednik, nisam teo dao da to drugi rade. Stalo mi je do tih emisija, ja nisam kao glavni urednik imao vremena. Jedna je Nišlije brane Niš, tako bi se zvala emisija, koja bi, u kojoj bi se dokazivalo da Nišlije nemaju od čega da ga brane. Jer za mene je Nišlije svako ko voli moj grad i ne mora da živi u njemu. Ja jesam Nišlija. Roditelji su mi to, jedno. Onda i preci pred njih i tako dalje.
Međutim, tu treba biti malo manje egocentričan i tolerantan, jer živi se bez obzira da li čovjek putuje ili ne putuje, ipak se živi u svetu. Druga emisija, ona mi je, tako evo, dođe mi, neću zaplakati, ali osjećam strahovitu nostalgiju. Ona je takođe u to, ja zovem, vitrina utopija, emisija koju nisam ostvario. A to je? To je, čuj naslov, Niz Nišavu uzvodnu. Ta reka, znači je obali i adresa Radio Niša, bivala dok je Radio Niš postojao, pa ta reka, to je takva inspiracija. Pa čime bi se bavila ta emisija Niz Nišavu uzvodno? Pa bavila bi se Nišavom i Nišlijama, pa natamo kad krenemo. Jel da, Jagodin Malcima, pa šta dođe brzi brod, pa su vidio, pa bilo nekad Krivi Vir plaža, pa nekad Đačko ostrvo, pa se dođe do Dolca, pa se prođe Sisioška klisura, pa se uđe čak, ode čak u Bugarsku, tamo na Kladenac, gde izvire. Pa tu nemaš čovjek šta da radi, da pravi, tu se emisija, reka pravi emisiju. Selimo se iz Niša u Norvešku. Koje su tamo teme najvažnije? Vidimo u ilustrovanoj politici Ninu, tema recimo vrlo interesantna o Breiviku. Samo vrlo interesantna, nego i paprena, vrlo skupa. Govorim o događaju, šta sam poslednje napisao. Koliko će to koštati? Jeste Norveška bogata, ali koliko će sve to što se desilo koštati Norvešku? Od štete koje napravi, od tih žrtava, nije reč o žrtvama ovdje, govorimo o brojkama, o obeštećenju koje će dobiti najbliži familija, onima koji su preživjeli i oni moraju da budu, nešto im se nadoknadi, posljedice u smislu traumatičnih, te će iskrsavati kako vreme prolazi. To će koštati, ne improvizujem procenu, već i preuzimam od kolega stručnjaka za upravo privredu, takva redakcija, Berzu i ekonomsku politiku. To će koštati Norvešku. Računić i koliko košta adaptacija zatvora, specijalno za njega, on je izolovan. Bio si u zatvoru? Da. Ne. Posjetio sam zatvor. Koje teme ne voliš da radiš? Pa ne volim da radim te teme, mada sam pisao čak i to u jednoj zbirci novinskih tekstova i objavim pretnje žurina. Pa ne volim to da radim, ne samo zato što sam indiskretan prema zemljacima, o tim našim kriminalcima kojih je mi tamo. Ali jedan kolega se mislio da on to naručuje za novinu, Adrisa Visen, to je najstariji Norveški dnevni list. I on mi kaže da se ja raspišem slobodno. I ja to napišem, Bože, gde će se da stane u novine, nije. I on je to objavio u jednoj zbirci koja se zove Kriminalitet u Norveškoj. I kriminal, kriminalitet i kriminal. I to je izašlo knjižurina jedna, onda je traženo upošljen sliku, ali ja onda nisam znao. Ta slika moja piše gore Jugoslovenski kriminalci u Norveškoj, pa onda moja slika kao naš novi saradnik, vidi se moja slika, niko ne gleda potpis ispod slike, ko me prepozna pomisliće da sam jedan od njih. Kada si bio najviše povređen kao novinar? Ko te najviše povredio? Kada si se loše osjećao za ovih 55 godina? Pa onda kada sam krivo pročitan ili saslušan, s tim što sam ponekad nastojao da zamumuljim stvar, ne bih li nešto provukao, a povređen sam onda kada me spopadne autocenzura. Pa ispada da ja samog sebe povređujem, pa što autocenzurišeš sebe? Autocenzura je gore od cenzure. Kako mi čovjek ne može da piše ako mora da misli, jao, pa da će, pa šta će reći glavni, ili po svoje vremeno šta će reći neki komitetlija, ili ne znam. E sad, zavisi od toga koliko ste neki dasa, koliko ste ponekad i hrabri, što me sigurno koštalo kroz moju ličnu biografiju, mislim na kolumnu, nešto si mlađe, možda si načula nešto o tome. U časopisu Gradina, koja je dosta komplikovano,
Znaš, o čemu ja sada razmišljam dok ti ovo pričaš? Onoj reči da ga malo zakukuljim. Pametan novinar može malo da ga zakukulji pa kaže ono što misli da kaže, pa nema autocenzure, a hvala Bogu, dobar deo onih koji treba da razumeju, ne razumeju. Pa to je u stvari problem. Ili kad neki moj tekst se iskoristi da se nekome, ne samo zavrnu uši, nego i cela glava. Pogotovo kad krenu tu neki unutarpartijski obračuni, pa onda, kao što je ovaj slučaj bio sa, taj tekst je zvao, na primjer, evo jednog primjera, od samog naslova rubrike, od samog naslova kolumne, s tim što ja nisam koketirao englesku, fly leaf, što znači, evo, nađi mi, molim te, srpsku reč, zato ne postoji. Ja sam pitao i štampare i knjigovesce, fly leaf znači prvi i posljednji prazan list u knjizi. Tako se zvala kolumna. Neki su to preveli, čak moj dobar drug, koji je izveštavao za politiku sa tog suđenja, je napisao letak. A u tom kontekstu, kad nisam ja bio optužen u sudu, ja sam bio samo sve da dokazivo što sam to htio da kažem. Ali je, zato i to sam, nije loše proći kroz sve to pod uslovom da se preživi. I onda odjednom vas niko vas ništa ne pita, samo vam kažu ti budi miran, tebe ne gađamo, pa ne gađate mene, ali mno me gađate, pa to je još gore osjećanje. Nemate mogućnosti da kažete, ali je to imalo i neku drugu stranu duhovito, to se ne zna. Kaži mi, dokle ćeš biti novinar? I potom. Biću i potom. Kaže, za života i potom. Našu priču završava gospođa Kari, Norvežanka, koja više od 20 godina živi sa Sašom ili trpi Sašu Dimitrijevića novinara. A ona kaže, život s njim nije dosadan, pun je ideja i zato nikada neće ostariti i uvek će biti lepo živeti s njim.